svaki od start-upova, a bilo ih je recimo jedno 3-4 kojima sam bio baš posvećen i jedno 4-5 u kojima sam bio nekako relativno pasivan ili nešto. Svaki sam radio po modelu da dobavim ona znanja koja nemam sam ili komplementarna znanja. I to smo radili kroz taj, bilo da je to sweatshare, bilo da je to udeličarstvo. Škola je poseban model. Prvo, znači, pričamo dosta o tome, danas nekoliko puta smo čuli, kao da je uspeh ove igre prodaja. Znači, mi svi pričamo o tome da je prodaja kompanije u stvari onaj cilj do koga si to došao. I kao kad si prodao kompaniju, to je, nije uopšte to tačno. Igra je zadovoljstvo. I ima tih biznisa koji nisu za prodaju. Ja sam, recimo, neke projekte koje sam pravio ranije, odmah mi je bilo jasno da to nisam ja. Škola, to sam ja. To je moja misija i to će biti moj legat mojoj porodici, mom društvu, sredini u kojoj živim i tako i gledam. To ne mogu sam. I model koji sam ja napravio je da je kontrolni paket je u kontroli porodice, a manjinski partner je u vlasništvu zaposlenih, ljudi koji su iskusni, dobri predavači koji mogu da doprinesu školi i referentnih ljudi iz privrede, kao neka mešavina društva kapitala i društva znanja, da tako kažem. Nije, vrlo interesant. I ja mislim da je to za školu dobar recept. Imam dve neke samo komentara koja su mi usput pala na pamet. Startup je muka i startup je igra teška. Ja imam jako dobra iskustva sa ovim sledećim nivom. Znači, sa onima koji su već opstali, da li se to zove mezanin, kako god bi ga zvali, konterminologijom, ali to su firme koje već rade i funkcionišu. I ima dosta ovde u sali ljudi koje poznajem i koji su naši đaci. Nama na programe, naročito na taj program boljeg biznisa, fantastične male firme dolaze. I te firme ne bi nikad sutra da imaju potrebu za finansiranjem. Znači, nikakav problem ne bi mogli da nađu. Koliko se ih ja upoznam, a to su recimo da radimo zajedno između godine i tri godine, znači znaš porodicu, znaš šta rade, znaš da su vredni. Znači, taj mit oko toga mi bi bili mnogo bolji, samo nam trebaju pare. Ja bi da taj mit razbijemo. Nema dobrih firmi koje su propale zbog toga što se za njih nije naš investitor. Tu samo mogu budu pogrešni brakovi, da izabereš pare koje ti ne odgovaraju, da izabereš, tu imamo dosta iskustava sa investicionim fondovima i to smo iskustvo sad ispekli, ja se nadam, malo na tržištu. I za kraj bih pomenuo nešto što Nebojša ne zna ili možda i zna, ali je davno bilo. Nelt je u Mokrogorskoj školi bio klijent koji je platio prvu fakturu postojanju. I to je bilo tako. To je bilo na telefonski poziv. To je bilo na prijateljstvo sa idejom, vidi, mi ćemo da pravimo školu, pa ako bi mogli da nam pomognete i da kupite neke programe koje mi u tom trenutku još ni nemamo. I Nelt je bio jedan od tri partnera koji su ukazali inicijalno poverenje i rekli, dobro, okej, evo.